kolege, evo završena utakmica 24. kola Superlige između Mladosti i Gati Napretka. Kruševljani su dobili rezultate 1-0, sa nama su treneri dve ekipe, gospodin Dragan Perišić iz Napretka i Ljubomir Istovski iz Mladosti i Gati. Gospodine Perišić, prvo vas da čujemo o utisima. Prvo, kao što sam rekao, najavi utakmice. Znali smo jače i slabije strane protivnika i ono što je za mene bilo najvažnije, da smo naročito prvo poluvreme odigrali i ispoštovali sve ono što smo se spremali u prethodnom periodu. Nama je bilo najvažnije da ne ostavimo slobodan prostor napadačima Gata, s obzirom da stvarno imaju jedan veliki individualni kvalitet, a s druge strane da pokušamo da iskoristimo brzinu i neke nove momente u igri koje smo spremali za ovu utakmicu i stvarno mogu da kažem da sam s prvim poluvremenom baš zadovoljan. Početak drugog poluvremena izgubili smo kontrolu utakmice i tada je Mladost Gat imala dve sjajne situacije. Nije iskoristila, isto smo posle i mi u nastavku utakmice stvorili, da li jednu, dve, tri, sad ne mogu ni ja, mislim da i Čečarić dva put pogodio okvir gola, ali generalno ono što mene najviše raduje, to jeste reakcija mojih igrača i načina koji su ušli u ovu utakmicu. I smatram upravo da iz tog prvog poluvremena je došao i pozitivan rezultat i stvarno ova tri boda su mnogo bitna za nas i za nastavak prvenstva. Kolegi sa druge strane i ekipi Gata, naravno da želim sve najbolje u narednom periodu i da i oni naravno krenu sa pobedama kako bi stabilizovali i popravili njihovu situaciju na tabeli. Hvala, gospodine Pristovski, izvolite vi. Sigurno da je bila utakmica onako kako smo očekivali, isto tako i mi, s obzirom da je Napredak jedna organizovana ekipa koja malo prima golova, isto tako malo i daje, i to smo znali pre ovog meča. Sigurno da prvo poluvreme nije bilo dobro. Sigurno da smo dobili gol taj u 10. minutu. Drugo poluvreme smo hteli da okrenemo, imali smo tih jedno 15-20 minuta do 70. minuta, imali smo dosta dobrih situacija da postignemo gol. Nismo uspeli, na kraju smo rizikovali, mogao je Napredak da postigne još koji gol posle naših rizika i mi smo imali čak i da izjednačimo, da preokrenemo, međutim nismo imali sreće, u zadnje vreme nemamo sreće i ne samo danas, nego i generalno treću utakmicu koju smo izgubili, normalno da se ne vadim samo na sreću, ali generalno nije dobro. Čestitam normalno Napretku na pobedi. Želim mom kolegi sve najbolje. Nema tu šta, jedna prava utakmica bila gde smo jedni i drugi dali 120%. Vidi se da su oni uigrani od nas. To svi vide. To nije sporno da su više zajedno. Ali isto tako i oni su dali svoj maksimum. Mi smo dali svoj maksimum. Ne mogu ja nikom ništa zameriti. Nemoj da mi pogrešno shvatite. Ovi moji momci su dali sve od sebe, sad što tu neke stvari ne funkcionišu kako treba, to su opet neki drugi razlozi. Evo kolege, čuli smo prve utiske, ima pitanja. Za gospodina Perišića, šta se to desilo u Napretku da posle Đorđevića imaju pozitivni rezultati i dobro igra? Ili je to neka šok terapija pa... Kako bih vam rekao, naš posao je takav da mi uvek moramo da budemo spremni da odreagujemo. I mi kad nemamo posao, naravno da pratimo sve situacije i vidim iz mog ugla neke stvari o svakoj ekipi koje bi ja promenio i mogu vam reći da sam bio spreman. U trenutku kad sam preuzeo ekipu Napretka i promenio sam neke druge zahteve, neki drugi način treniranja, što je normalno u našem poslu. Ekipa Napretka je stvarno dobar igrački kadar, kolega Đorđević je sjajan i on je selektirao ovu ekipu i ovo su stvarno sve dobri igrači, tu nema greške i meni je stvarno mnogo je lakše bilo, kad imaš kvalitet, da sprovedeš neke svoje ideje. Jeste poneki put kratko, ali kažem, kod nas nema puno vremena. Mi uvijek moramo da budemo spremni, imamo dva dana i naš posao da što pre našu ideju dovedemo do igrača. Za gospodina Ristovskog, stekao se utisak da je ova utakmica u drugom delu jedna od, da kažem, možda slabijih od onoga što je pokazao da predstavljaju. Znači, jedno je zajedničko da osim Partizana su se gubili bodovi. I stekao se utisak da je malo ekipa Gata na ovoj utakmici kao da je ili je preforsirana u smislu želje da dovede za datum, ili je to neki rezignacija neka, da kažem. Pa dobro, sigurno da. Sigurno da mislim više da je pritisak jako velik, velika želja.
i mislim da, da slažem se da nas bilo prvo poluvreme slabije nego što smo igrali do sada. Ali to nam se, eto, veliki broj igrača, velike promene i ono normalno da nam se to dešava. U Pazaru smo recimo prvo poluvreme odigrali fenomenalno, drugo bilo slabije, danas je bilo obrnuto. Jednostavno, ja neke stvari vidim prvi put kao i vi, i ja i mene neke stvari iznenade. Ali to je tako situacija, nema tu šta. Mislim, jednostavno mi moramo da se borimo, oni su dali 100%, 200%, ja ne, imali su želju veliku, svi u klubu smo hteli pobedu, ali jednostavno igrali smo danas protiv Napretka, nismo igrali protiv ne znam koga, tako da, eto, to mogu, što mogu da vam kažem. Da li je to danas sad selekcije igrača, da kažem, od 10-11 igrača koji su otišli, pa novi 11 došlo, pa još to nije... Ne, otišlo je 16. 16, sad na zimu, a došlo je 13. Tako da, okej, okay, to su sve dobri momci, to su sve dobri ovaj, kvalitetni igrači, sve smo ovaj, dovodili, sve smo dovodili tako igrače na osnovu kvaliteta, na osnovu skautinga, međutim, neki su došli kasnije, neki ranije i to je jednostavno treba vremena. Vi znate da je u fudbalu je proces, a vremena nema. Ja sam to, nije da nešto kukam ili da se žalim, ali jednostavno to je tako u našem poslu. Tako da, ovaj, ja sam to i pričao i ranije i o tome i dalje pričam, jer vi znate sami da u fudbalu jedan proces koji traje 6 meseci, godinu dana, jedan trener treba da bude u klubu najmanje 3 prelazna roka da bi mogao da napravi onako kako to misli. Ne mogu ja da se žalim, meni je uprava dovela stvarno dobre igrače i kvalitetne. E sad, danas ste videli, Vujadinović odigrava, ovome će Osiću gurnu loptu čisto u aut, njih dvojica, koliko je to još neuigrano, koliko tu ima tih nekih stvari, a vremena, kao što sam rekao, nema. Tako da, eto, to je ono kako, što mogu da vam odgovorim na, i oscilacije su tu velike, veliki broj igrača, ne znam još šta, kako ja neke stvari vidim pa se iznenadim, jednostavno, a svaki dan sam s njima i evo već 2 meseca, ali jednostavno, to je neki moj odgovor na vaše pitanje. Da li ima još pitanja? Ukoliko nema, da završimo konferenciju zapravo. Hvala.